Ajde dogovorit ćemo se, što ćemo podvara sve neke stvari, da vam dobro vidjet ćemo kakva situacija. Važi, naravno, stavi. Okej, okej, no problem. Ajde, si u kadar, ajde tamo. Hvala vam. Dobro, običaju. Hvala vam, gledajte, odlični domaći. Si u kadar. Ajde, se malo zavočicamo to. Osmeh, osmeh. Ajde, mah, mah, jedan lep, svi zajedno. Daniele, gde ti foto aparat, Daniele? Ajde, nasmijeno, pade kiša, šta, lepo vreme. U drugom koram je ovdje.